Pozdrav ljudi, evo se vidimo opet i da napravimo priču za jedan Jessic ACDC TIG. Kad se kaže TIG aparat i još ACDC, to u suštini znači da je taj aparat prvenstveno namenjen za zavarivanje aluminijuma. Naravno, on može da vari i prohrom, može da vari i crno, znači jednostavno aparat koji je koristan u jednoj radionici može da završava sve. Da li je to mehanička radionica gde su karteri, usisne grane, izduvne grane, auspuh, naravno, da li je, mislim da sam rekao za karter, držači motora, to je bilo za jednu mehaničarsku radionicu. Recimo za razne reparacije oko elektromotora, gde se rade elektromotori, tu su opet postolje motora i tako dalje. Znači to sve može da završati. Da li je to izrada nekih mašina za preradu voća ili povrća, može da vari, znači tu se ne koristi aluminijum, ali se koristi prohrom, znači on odlično može da vari prohrom, ima puls, tako da to su sve neke odlične stvari. E sad, ajde vezano za Jessic. Jessic kao Jessic je marka koja je prisutna kod nas u Srbiji i kupovina Jessica nikako nije greška. Znači jednostavno to su dobri aparati, nema greške, nema reči vezano za to. E sad imaju u ponudi znači MIG aparate, TIG aparate, da li DC, da li ACDC, da li su manji prenosni MIG aparati ili su veći na točkovima, znači imaju jednostavno kompletnu celu ponudu. Znači sad tu imamo jedan TIG ACDC, u suštini u pitanju je aparat monofazni, znači priključak je na 220, aparat ima intermitencu 100 ampera na 100%, 129 ampera na 60% i 200 ampera na 25% intermitence, što u suštini znači da može da radi tih 100 ampera na 100%, znači može da radi recimo do 5 mm. Do 5 mm može da radi bez problema. Ako je deblji materijal, ako se radi aluminijum deblji materijal, onda naravno treba neko predgrevanje, da se zagreje materijal i onda on može da odradi posao. Ako u pitanju neka aluminijumska felna ili je blok motora u pitanju, treba se zagreje, da bi jednostavno samo vreme zavarivanja da bi trajalo kraće, da se ne zagreva previše, jer aparat kao aparat nije veliki problem. Problem bi bilo zato što gorionik, iako je pristojan gorionik VP26, jednostavno se greje gorionik kako sa gorionikom se greje materijal. Jednostavno nije praktično, zato se praktikuje kad je deblji materijal, recimo kad ide prema 10 mm, on se zagreje, predgreje se brenerom i onda zavarivanje može da se odradi mnogo brže i mnogo kraće i mnogo efikasnije. Znači to su bile neke karakteristike aparata. E sad on ima, što se tiče prednje strane, on ima tu sva podešavanja vezano za TIG zavarivanje. Znači to ćemo da vidimo kasnije, u sledećem videu će biti njegova prednja strana, da vidimo šta on ima podešavanja, kako se šta podešava. Znači ima sva podešavanja vezano za DC i za AC zavarivanje TIG postupkom. Tu je standardna kriva kod TIG postupka gde se šteluju predgas, na kraju postgas, pa u sredini struja zavarivanja, početna struja, završna struja. Ako se koristi puls, onda se šteluje puls, može se podešava frekvencija pulsa, širina pulsa, odnosno trajanje pulsa. Ako je u pitanju, recimo, što je karakteristično za zavarivanje aluminijuma, tu je bitan recimo balans, sad ne znam kako piše kod njega, to ću da vidim kasnije, ali recimo taj balans služi da se podeši širina čišćenja aluminijuma ispred wolframa, ispred električnog luka koji topi materijal. Pošto je to jako bitno, znači taj balans je jako bitan za zavarivanje aluminijuma. Da li je čist aluminijum ili prljav aluminijum, da li je glatak aluminijum ili je grubo obrađen, to sve utiče i to sve može da se isprati i to sve može da se podesi zavisno od potrebe kakav je materijal. To je to. Znači, to je to. E sad da vidimo šta dolazi uz njega. Znači, rekao sam, aparat je monofazni, 200 ampera, 100% intermitence na 100 ampera, to je sasvim ok. Znači, uz njega dolazi kabli za masu, standardni kabli za masu, to je 16-ica, rekao bih, da, 16-ica. E sad dolazi, naravno, poli kabli za TIG, VP26,
U suštini, na samom gorjoniku imate tastere za start, jednostavno aparat je HF, što je normalno, nisam to spomenuo u startu jer svi malo bolji aparati za TIG imaju HF, znači za TIG je potreban HF da jednostavno se ne dodiruje, da nema potrebe da se dodiruje površina koja se vari. Jednostavno HF, pritisneš taster i baci luk i jednostavno nastaviš samo da variš dalje. Znači ima taster za start, ima tastere za plus minus i još jedan taster dole za promjenu 2 takta ili 4 takta. Znači ima tastere za plus minus, da se poveća amperaža ili da se smanji amperaža, što u suštini može da bude praktično, jer na taj način se izbjegava potreba za pedalom. Mada opet treba navika, treba praksa da se čovjek privikne da može u toku rada da smanji ili da poveća amperažu, ali opet je praktično. I sami gorionik je ok. Naravno tu je savitljiv, mislim da je savitljiv vrh, mada je dosta krut. Savitljiv vrat. Sad, znači to je bio gorionik, mislim da je 4 metra gorionik. Šta tu imamo još? Imamo rezervni priključak Dinsa. Dins priključak rezervni, to ide na taj kabel za masu. Samo da vidim, da, imamo i ovdje, imamo i tu. Na polikablu, znači ovo ispada da je taj priključak rezervni priključak. Sad, tu je i brza spojka za gas. Uz njega ne dolazi crevo za gas, ali ima brzu spojku koja je praktična i crevo se zakači od aparata do boce, posle je lakše skidanje i montiranje, jednostavno praktična stvar. Sad tu dolazi set opreme za gorionik. Jednostavno set opreme za gorionik. Da bi mogo da se jednostavno, tu su 3 keramike, 3 držača Wolframa i sami nosač, ajde ga tako nazovemo, nosač keramike. Naravno tu je duži i kraća kapa, zavisi koja dužina Wolframa se koristi. Tako da u principu to je to što dolazi uz njega i to je sasvim ok. To bi bilo to za prvi deo, za prvi uvod. Naravno bit će napravljena cela recenzija za njega, pošto mi je pri ruci, da tako kažem, i jednostavno mogu da napravim, mogu da ga probam, baš sve što treba i naravno to ću i da snimim, to ću i da pokažem. Tako da to je to, sljedeći video bi bio tu napred da vidimo šta se dešava, šta on ima tu napred, jednostavno od podešavanja. Tako da to je to, čujemo se, vidimo se u sljedećem videu, a cenu aparata i karakteristike aparata možete da vidite na sajtu aparat.rs. Tamo to je moj sajt i tamo se nalaze svi aparati koji imamo u ponudi i tamo se nalazi karakteristike aparata i cena aparata, tako da čujemo se, vidimo se u sljedećem videu i vidimo se na sajtu. Tako da, pozdrav, ćao!